Pozdrav svima ljudi, ovo je moj novi video. Današnjem videu igramo Free Fire. Samo da uđemo u Free Fire. Igrat ćemo. Šta sam ti štekao? Levko. Otkad ga nisam igrao. Ja mislim od juče prekjuče. U stvari, igra sam ga u subot nedlju. Danas je utorak. Jao, meni. Ajde, upali se da mogu igrati. Minutu već čekam da se učitaš. Treba sam prvo ući. I bit će i Bravula i svačega. Ćemo igrati. Pišite u komentare i pitanja. Ja ću video jednom odgovoriti. Ćemo i pitanja. Što se učitaš? San mogu igrati, što ne znam. I sad igram Free Fire. Bilo bolje da sam igrao Bravo. Poslije ću Bravo. Poslije ovog videa. Zapratite me na Instagramu Nikša Donja Crta Popović. Stisnite subscribe zvonce i like na ovom videu. Biće još videa. Sam da mogu ući u vlak. Toliko sam vidio neka vrata. Vlaku, evo ih. Da probam ući. Koliko sam ih promašio? A, već. Ima kuće. Pošto sam sletio ono. Kako ovako sporo pada. Ne znam, imam ja ću ono da sletim. Kuće se prije boli. Pa dobro. Ja bi došao do dalje pa palio. Što se dereš? Našao sam nešto. Ali ajde. Što je? To... Što sam našao? Snajper. Dakle mi je kaput.
Понятием о дохлыми. Англоклав. Какое сделать? Обижу. Какой путь? Изади, вот это. Какой мне это? Ты сидишь в моем кресле, все это. Что се тиче ovog videa, ovo je kraj ovog videa. To se baš